Dobroveče i dobrodošli u najvrelije izdanje Showbiz Vesti. Za ovaj petak pripremili smo vam behind the scenes sa snimanja spota nove pesme Lune Đogani. Razgovarali smo sa Dunjom Jovanić, Aleksandrom Mladenović i mnogim drugima. Luna Đogani je za manje od 24 sata imala preko milion pregleda na YouTube-u. Usput je oborila i rekord kada su komentari u pitanju, a ona je svoje poverenje poverila IDG Videos produkciji. Naša ekipa je bila na snimanju spota i zabeležila sve vrele momente. Luna, nervozna? Nisam uopšte, ja čekam da počnem. Volim da snimam spotove, pogotovo ajde živi. To nema greške. To dobi ako gubi, već viđeno je. Da podmećem ti leđa, već viđeno je. Deja vu u glavi, deja vu u glavi. Samo se noća ne pojavi. Kamera otišla i ajmo, Luna, rokaš ga. Samo... I opet isto sve, sve se isto ponavlja. Arena ponosa gdje ljubav je bez obraza. Ti znaš da ja uvek shvatim se tam. Ove pesme, ove prve i deveti krug i U ljubavi luda se zove druga pesma, su vezane za tu priču i tu stavljam tačku na reality, na zadrugu i od Ljubave lude nadalje idu samo vesele, seksi pesme, tako da ovim stavljam tačku, eto neku veliku na tu moju prošlost, posljednje dvije godine. Znaš što mi hoda po nozi? To? Ne, ovo je ozbilj. Šta? Gde? Šta cure, nešto? Jajno. Kada mi je ušlo u čizmu, nešto. Juh, sam rekao, imala li bubanj, da. Jo, užas, ako mi je ušla, ta nas je po meni odjaviti. Ako mi je ušla bubanj, ću da se ubijem, ona smrdi bubanj. Ganzi. Samo ćeš... Joj, užas, odvratno. Jel' da? Bravo, Luna! To je to. Svi su mi rekli, ovi što su iza kamera, da sam stvarno, kao da sam godinama u tom, moj frizer Ilija Pečanica me stalno hvali, kaže da sam, kao da sam godinama već... Čekaj, pričamo o sceni, samo da naglasimo, pričamo o sceni u onoj tapaciranoj sobi. Tako je, ono u ludnici, pošto izgledam kao da sam došla iz ludnice. Dobro, ali mislim, ja to ništa ni ne krim, ja jesam nekako malo i luda, nisam normalna, to sigurno. I onda mi nije ni teško da glumim tu scenu, kao... Ona moje histerije, one moje napade. Iskustvo iz realityja sa tim. Samo se prisjetim toga kako sam se tamo vrištala, udarala i samo to primenim na posao. Ne, šalim se, mislim ne šalim se, ali sad nispada Bože da osnovno mislim neko da sam bolesna. Imaju osjećaj gde ti kamere i na osnovu toga prilazi i vraća se. Znači kad kamera ide ka tebi, slobodno se ti malo vraća nazad, kad ide slobodno kreće ka kameri. Ovo ti je neki, znači bukvalno ne smeš da izlaziš iz ove. Iz sobe i to je to. Biće tu dosta promjena, ali smo odlučili da prva bude tako malo. I mi sljedeće promjene nećete me prepustiti. Da. I ovo je sad i dalje sam ovo ja, a posle... Igrala sam ceo život s mamom i sa tatom i jednostavno to mi upila sam to i to što ti kažem, ili znaš ili ne znaš. To nam je porodično i moja Nina, isto mlađa sestra, je pretalentovana, čak možda više nego ja. Ona je više onako na tatu povukla. Tako da volim da igram, ples mi je, pored muzike je omiljeno, tako da uživam u koreografiji i volim da plešem. Voli me najviše na svijetu. Moja najveća podrška je moja sestra Blankica,
Kakva je Luna na setu? Pa dobra je. Mnogo dobro i da bi ja nekad htjela da... Da, rekla mi je dok sam snimala da bi ona želala isto da snima spot sa mnom. Imam jednu masku na glavi koja je onako baš... Videla sam još pre par mjeseci sam videla taj neki look i mnogo mi se svidjelo i to sam htjela baš tako slično da uradim. Tako da Marina naravno to perfektno uradila i... To mi, ja vas čekam kako će da mi stoji, kako će da izgleda. To mi je baš onako totalno drugačije od svega što sam videla ovdje na našem prostoru. Ajmo, akcija! Pojačaj do kraja sve. I opet isto sve, sve se isto ponavlja. Arena ponosa gdje ljubav je bez obraza. Ti znaš da ja uvek shvati se tam. Uvijek volim da budem bolje nego ovo prethodno. Volim da ispadne mnogo onako, skupe i sve, nego ono što ono je savršeno, ali ovo će biti još bolje. Tako da očekujem da bude i više ispraćeno i više gledano i više, veći hit i sve. S obzirom da si postala deo IDJ porodice, jel obećavamo trending fanovima? Naravno, ja obećavam. Naravno, obećavam prvo mjesto da tamo gdje mi je mjesto, da ove tu neke skinemo i da dođemo na prvo mjesto. Dunja Jovanić je nedavno počela da se bavi novim projektom. U pitanju su online kursevi, a kako će ona to znanje da prenese svojim novim polaznicima i kako je došla na ovu ideju, otkriva za IDJ TV. Dunja Jovanić nedavno je pokrenula online kurseve za buduće blogerke. Komentari kada je njen novi projekat u pitanju su vrlo isključivi. Ili su vrlo pozitivni, ili je ideja jako iskritikovana. Evo što Dunja kaže o samom kursu. U stvari ne postoji škola za influence koja će da vas nauči ovo uradite ovako, prodajte se ovako, cene se formiraju na ovaj način, nego smo se mi svi međusobno negde dogovarali i šaputali jednim drugima, ej, mislim da sam shvatio da ovo radi, pokušaj ovo, uradi ovo, pa onda kad ti se desi neka situacija, ti zoveš koleginicu, šta sad da radim i tako dalje. Tako da sam ja prosto na ovaj način, s obzirom na to da ja nisam imala priliku da od nekog čujem kako da radim i da mi je bilo potrebno jako puno vremena da shvatim te stvari, ja želim sad to svoje znanje da prenesem na ljude i ljudi imaju konkretne primere kako treba raditi, kako ne treba raditi, što se tiče YouTube-a, što se tiče Instagrama, što se tiče poslovanja, odnosa sa agencijama, odnosa sa klijentima, tako da apsolutno svo znanje koje imam, ja sam rekla tamo, čak neki ljudi koji sa mnom rade su se uplašili u jednom momentu jer su rekli da ću praktično reći sve što znam. S obzirom da nam je otkrila šta će sve polaznici moći da nauče na samom kursu, pitali smo je da nam otkrije kada je najbolje Instagram profil prebaciti sa privatnog na biznis nalog. Ja uvijek kažem, ako osjetite da je vaš privatan profil previše privatan i da nije dovoljno dobar za posao, onda treba reći, ok, počinjem od nule. Ukoliko nemate neki jako veliki broj followera, onda počnete od nule. Ukoliko ne, realno, ja kada pogledam Instagram, tu ima i mene, tako da taj Instagram je i privatan, koliko ja to dozvoljavam, znači 0,5%. Ovo su po njenom mišljenju tri žene sa javne scene koje bi bile jako uspešne blogerke. Čekaj, koga sam ono videla? Ajde da počnem prvo, tipa Eva Longoria, iako nije sa naše scene. Eva Longoria jako to dobro radi. Uvijek kažem, ljudi, ako Eva Longoria se snima za Instagram story i live i sve, onda prosto nema zašto da vi ne. Milica Todorović, zato što ima toliko dobro, ona je toliko harizmatična, jako je zabavna. I treća osoba, vidiš, nekoga imam na pameti sve vreme, ali ne mogu da se tačno setim. Sara Joh. Pitali smo da li bi mogla da izvoji i nekog poznatog muškarca. Od muškaraca? Ja slabo pratim muškarce, tako da ne znam stvar. S obzirom da smo se sa vlogerkom našli u ateljeu gde se prodaju i venčanice, pitali smo je da li je došla sa nekom posebnom namerom. Je li ovo provokacija? Da, evo reći ću vam, vi ćete pozvani na moj rođendan, trenutno radimo na haljini. Ništa, svadba, samo rođendan. Okay.
Aleksandra Mladenović je odlučila da razbije sve predrasude koje je prate. Bez problema je ispred naših kamera otkrila sve svoje adute, ali i šta je sve na njoj delo plastičnog hirurga. News. Aleksandra Mladenović radi punom parom, a pored brojnih nastupa privodi kraju radi na novom albumu. Pevačicu smo zatekli na snimanju spota za novu pesmu, na samom početku smo bili malo zbunjeni. Mi ko snima single, ti ili Vanja? Ja. A šta radi gospodica? Pa zamišlja verovatno. Proba svetla i proba ono, gleda iz drugog ugla kako izgledam. Pa vidiš, svako nešto hoće da se bavi pevanjem. Pa ne verujem da će se Vanja hteti da se bavi pevanjem. Svoj styling rešila je da prilagodi novoj pesmi. I ovo je jedna brza pesma kakav je styling. Evo i zašto njen styling nije mogao da prođe nezapaženo. Šta kaže partner za ovo izdanje, sam mu poslala foto? Nemam partnera. Molim? Kriješ ga, lažiš. Pa to svi kažu da ga krijem, ali možda vam pokažem nekad kad se bude pojavio. Uskom bodiju svi atributi atraktivne pevačice su došli do izražaja, pa je tako titula najlepše pozadine na estradi ubrzo pripala Aleksandri. E pa si video moj gus? Jesam, i prošli put na snimanju. Evo. Hvala puno. To je majka priroda, Bog dao. Odlučili smo da rešimo misteriju. Da li je baš sve na Aleksandri delo majke prirode? Urodi jednu. Zato što sam uradila grudi, to mi je Bog uzeo, nisam imala, a dobila sam pozadinu, tako da eto, jedno dobiješ drugo, ali ljudi odmah, ako nešto uradiš, uradio si sve, tako da nemam više taj problem da se bakćem i da demantujem 100 puta, zaista. Odluku oko novog stylinga, o kojem se toliko priča, Aleksandra je donela sama. Ja sam takva da ne volim nikome da namećem svoje mišljenje, a isto tako ne volim da namećem, da mi neko nameće mišljenje. Sa svojim timom se uvek dogovaram i mislim da se odlično za sada dogovaramo i da slušamo jedne druge, tako da oni su podržali moju ideju i eto. O modi, dobrim i lošim kritikama, ali i o modnim promašajima. Razgovarali smo sa Jelenom Rozgom, koja je nedavno posetila Beograd. News. Jelena Rozga je nakon kraće pauze ponovo posetila srpsku prestonicu, što je bila idealna prilika za susret i razgovor sa jednom od najlepših hrvatskih pevačica. Ne volim ni u čem pretjerivati. Nekako nema i potrebe. Ne volim raditi ni velike razmake između koncerata, da me ne zaboravite. Tako da nekako mislim da je ovo nekako, evo ovako, skroz okej. Okay. Ovog puta je sve prisutne ostavila bez daha kada se pojavila u crnoj uskoj haljini i opravdala titulu jedne od najstilizovanijih javnih ličnosti na Balkanu. Ja jako volim modu. Privatno sam ja onako, najčešće me možete vidjeti u nekakvim casual izdanjima, jako sam malo u štiklama. Zimi su to uglavnom kaubojke. Obožavam kaubojke. Džins, karirano je jako moderno ove godine, koji svaka žena voli dobru torbu, naravno. A kad su u pitanju nastupi, onda najviše surađujem sa Arileom iz Splita, koji napravio ovu prekrasnu haljinu za večerašnji nastup, Envirumom, Aldukom i Dijanom Viljevac, tako da imam svoja 4 čovjeka koja se bave sa mnom. Iako je strog kao modni kritičar, Saša Vidić je prema Jeleni uvek bio naklonjen. Saša Vidić, duša moja, njega toliko volim i pratimo se mi na Instagramu, ali nikako da stignemo popiti kavu i malo se pročakulat. Ali hvala mu puno na svakom lipom komentaru, po komplimentu i svima naravno. Željeli smo da čujemo i kako reaguje na loše modne kritike. Nije da sad plaćem cijeli dan ako mi neko ne da neki dobar, ako me neko onako iskritizira, mi se dobro obukla, loša ti je bila frizura, nije da plaćam cijeli dan, ali se sljedeći put potrudim da to bude kako treba. Ne krije da često pogleda svoje starije spotove i nastupe i da se uvek nasmeje tim modnim izdanjima. Nije mi dobro kad ih vidim, ali zaista ima tih momenta. To je faza koja ti je baš upozorna, ovo mi nije trebalo. Znaš šta sam nedavno pogledala sam spot Dani su bez broja. Ja se tako nasmijela. Ja sam presmiješna. Kao da me na neku... Onda sam struju uključi. Ja sam samo nešto plesala. Lamatala sam s tim tankim nogicama. Ali, mislim, preslatko je to bilo. Ali kad gledaš onako koliko je godina prošlo... Mislim, no... Bilo je moglo to i bolje.
prvo mesto na listi najstilizovanijih javnih ličnosti sa Balkana Jelena je dodelila svojoj koleginici. Jo, ja jako volim Jelenu Karleušu. Ona je zaista genijalna, ona se tako fino igra i uvijek je dotjerana, svaka čast. Vreme je za social, što znači da proveravamo ko je ove nedelje bio najaktuelniji na društvenim mrežama. News. Korona i Rimski nedavno su nastupali u Makedoniji gde su napravili spektakl. Pravo ludilo se dogodilo kada je Korona izveo jednog fana na binu i poklonio mu svoje patike u kojima je snimao spot za pesmu Izvini mama. Mnogo sam srećen što sam uspeo nekome da ostvarim san, napisao je Korona ispod videa koje je okačio na svom Instagramu. Generacija Z oglasila se na svojim društvenim mrežama povodom dueta Breskvice i Vojaža koji je nedavno izašao. Naime, njihova pesma nije upala na trending iako je jedna od najslušanijih trenutno na Balkanu. Zbog ove situacije su postavili pitanje da li nas neko ne želi na trendingu. Nicole Scherzinger je objavila na svom Instagramu fotku u beloj haljini sa karnerima koja je oduševila njene pratioce. Ona je ovu toaletu obukla za snimanje jedne emisije, fotka broj skoro 100.000 lajkova na Instagramu. Demi Lovato je na svom Instagram profilu okačila fotografiju sa novim dečkom. U pitanju je Austin J. Wilson, tattoo model koji je definitivno osvojio srce 27-godišnje pevačice i glumice. I to bi bilo to za ovo izdanje IDJ Hota. Moram da vas podsjetim da u nedelju od 18 časova obavezno gledate naš novi format kviz, a naši prvi gosti su Breskvica i Vojaž. Vidimo se! IDJ Hot.